nisam snimio. Gorane, nisi hteo da govoriš, ja te razumem potpuno, nije ti lako. Vidjet ćemo se. Pozdrav, Goran. Svake subote i preko nedelje ja to mazim, nije samo subota. Ma ideš i na groblje. Idem i na groblje, popodne idemo svaka subota i onako. Ajde, zdravo, hrabro, Goran. Hrabro, hrabro. Eto, to je.